Dobrodošli ljudi u novi video na mom kanalu, u najnoviji vlog. Ljudi, kao što vidite trenutno i po naslovu videa, borimo se u karantinu. Znači, zalihe hrane su ponestale, gotovo. I sada, znate vi svi verovatno ovaj bazen, stavljali smo girice u bazen, ne girice, nego ribice u bazen. Girice smo stavljali onda, ali da, tu imam iza sebe dva takmičara, njih ćemo kasnije predstaviti. Uglavnom, poenta videa jeste ko će prvi da ulovi ribe od ova dva takmičara. Mi smo ispraznili bazen, vidite sad, nije baš najbolji zato što ono nije sezona, ali treba skroz da ga sredimo, da sve izgleda prebrutalno. Tata, i tu je moj brat i bukvalno vidite koliko je malo vode ostalo i vidite koje je boje, zato što su ribe ovde boravile predugo i onda samim tim voda je postala takva kao močvara, tako da ko prvi ulovi dobije ribu, prženu ribu. A ovde je inače ta pumpa koja je sve vreme tu praznila i sad je već mnogo malo ostalo. Vidite, na primjer, skoro sam pao, tu je na primjer jedna riba, tamo je druga, treća, vidite ih. Tako da, stani, 3, 4 sad, ajde. Ovako, zamakneš, ko prvi ulovi ribu, taj pobednik. Ali nema prskanja, ti ne isprši. Ali tokom sezone će da pršti, bit će mnogo bolje nego prošli put. Evo je. Prvi. Evo je. I dobro je porasla. Da, ljudi, to su oni karaši koje smo kupili prek. Šta misliš, da li mogu da je ulovim, da je uvatim rukom? Ajde, probaj. Brzo je. Gubitnik treba da isprži ribu, može? Gubitnik mora da sedne ovdje u može. Na nišani ulovim. Ajde, Steva, upadni u vodu. I ti si onda pobednik. Mnogo tebi to loše ide. Kako ti je to majica od pre 500 godina? Pokaži kameri. Totalno cringe. Nismo vam pričali koliko njih je crklo. Koliko je ostalo? Pa 3 su crkli. I još smo 5 pojeli, jel tako? Kako 3? Znaš koliko ih je? Mnogo više, pa valjda. Ovo će sve lepo da se prefarba, sve će biti bukvalno mnogo, mnogo bolje. Sećate se kako je pre izgledao, sad će izgledati duplo bolje. Tata, ali ajde ozbiljno da ih ispržimo sad, bez prnje. Znači ti pržiš, zapalimo kuću. Znači ostalo je tako malo vode da pumpa, tu ne može više da pomogne, ovde samo rukom može sve. Rukom. Rukom, kralj. Kofom. Pa brate, ja ću stvarno da upadnem. Ajde, moraš zaklipiti. Bušna ti je trenerka, bukvalno. Kad si je probušio? Jutro si. Riba mu progrizla. Može pomoć. Krisa, daj! Da te gurnem. Čekaj, da te gurnem. Nemoj! Da te gurnem. A on kantu ne pušta, pa makar pa u bazen. A gde su, jel ih vi vidite? Evo ih ovde. Pa sad smo zamutili vodu, inače bila je malo prečista. Da, uđi u vodu. Ajde, dok ne upadneš, ne prestajem da snimam. Eno ti je tamo na ćošku, vidi. Sad ako ne uhvatiš, glup si. Ede, te isprska i tebi. Kako mi je pobegla? Evo ti je, livo. Meni je u stvari fascinantno što je i ovoliko njih ostalo koje su žive. Mislio sam da će ih biti manje. Bukvalno do sledeće sezone su ostale žive. Cijelu zimu i sve ostalo su preživele. I onaj led što ste videli da sam snimao. Ma sve. Ajmo ste, evo sad je tvoja. Sad je tvoja riba. Jesi video tu? Tvoja riba. Šta ti je, jesi lovio? Ne. Pa što vrištiš onda? Kod je pre otišla tamo? Vidi se. Tu je moja ribica. Ajde, evo ti uvati u ruku. Jel porasla malo od prošli put? Gde nije porasla? Vraćaju se u bure odakle su i došle prvi put. Da. Treća riba, sad ću ja umjesto Stevana da probam. Okej ljudi, sada ću ja iz prve da ulovim. Može? Jel može? Da. Može klizalo. Ovo će da crkne. Stevan nije uspeo ni jedno, moram ja. Evo ga uspeo. Vidi, iskočilo je samo. A što prosipaš? Aj to tako, hoću da je ulovio. Da li će on zagnjuriti unutra da ulovi ribu, a? Ok ljudi, prebacili smo se na drugu kameru, nije to ni bitno, ali sada ću ja tato da prestignem. Koliko je ostalo riba? 5. Znači ako ja sad svaku ulovim, pobedio sam. Jeste. Snimi, zoomiraj i Titanic na dnu mora. Najjači on. Čekaj, evo ga. Ja pokosio tato onaj akumulator. Izvadili smo brod. Evo je jedna riba ovde.
O, kako se prečakaj, vidi. Pa kako da je stignem, da ne upadnem, pa ko je... A ona plovi na stranu. Zato što nema više vode, sad je pridno. Kraj. Ajoj, ovo je klizalo. Upršit ću. Molim te. Gledaj kako se lovi riba. Opa! Nisi još. Ja ću, ne trebaš... Dobro, ajde, koji ćeš ti? Ja tvoju ribu neću. Ok. Smutka. E, ti si moja. Tako se. Ne, vjeruj moju ribu. Evo, ajde da ti dam ribu. Ljudi, evo, ovo je moja prva riba. Gledaj, opala! To je to, kako se to radi. Pogledaj, snimi s ove strane, ima rupu. Ujela, šta joj se desilo? Ujela je riba. Vidi, ima rupu sa strane i krvava je sa strane. Stevane, jesi je ti ranio? Ova mala je ko kamen. Ajde. Čekaj. Časti mi je. Ubaci u bure. Ljudi, moja druga riba. Brzo menjam ribu. Ajde, moja treća riba, brzo. Treća riba, koja je hoće? Nek se javi na Instagram. Ajde, molim. Kako da dohvatim? To sad će tata, nije fair. Evo ga, uspeo sam moju prvu samostalnu ribu da... Isto se zemano. Evo, ubijemo i onda... Ne, ubijem ja. Pa i ovako... Znaš ti kako je to grej? Živu? Ajde, budi vegan, ajde, molim. Ja ne znam. Dobro, ajde, ja ti dam ribu, ti je lupi po glavi, jel? Mogu. Jel smeš da je ubiješ? Smem, ali treba mi oklagije. Bejzbol palicom, možda? Bar nekog da ubiješ bejzbol palicom. Bar nekog ako ćeš nikog drugog ne. Prevrnuće su dopeno. Evo ljudi, ušli smo u kuhinju, mislim, nije nam još završena kuhinja, ali bit će ova najnovija. Jedna od nekoliko kuhinja. Neki od sastojaka su ulje, to će tata sada popije i evo vidite što... Ti ga ćeš ti da pojedeš. Ja ću da pojedem, tako da stavljam malo, ovo ide na jednu ringlu, ovo na drugu. Jesi očistio ribu? Nisam ga očistio. Pa ajde, čisti je. Ma, ispržit će ja, to će toksini da odu, kontaš. Jel? Da. Ubio si ribu motkom, toljagom. Evo ga ljudi, posle nekog vremena sredili smo sad ribu, sad je mrtva i sada možemo da krenemo. Pa valjda je i očišćena. Nisam je očistio, ješće je tata onako sa slašću, neočišćen sa svim nut... Pa dobro i sardine. Iznutrica mak. I sardine se ne čiste odmah. Jo, pa zato ima onu crnu sardinu. Pa da, ima... To su... Debelo treba. Da bi ispržio ribu, šta treba? Ulje. Ulje. Tako. Jesmo je kupili, jesmo je utovili, jesmo je upecali, jesmo je očistili i stavili ulje u tiganje. Jasno. I stavili ribu. E, i još treba sam da se isprži. Da. I još da se pojede. To ćeš ti. Pa naravno, ali treba sad 15 minuta da se to ugreje, da počne da se prži onako, da se dinsta. Zato što ovaj nije savremen frižider. Da, frižider nije baš savremen. Što nismo tamo na onom drugom, brže bi bilo. Da li je riba ispustila duh? Duh? A duh? Duš. Ja mislio dah. Nešto gori. Ili kabel ili... Kabel gori. Nešto smo bili. Gotovo. Da? Onaj u ribarnici mora jedno 5 puta i sve snage da je lupio ovako debelom daskom. Tiganje je malo na sredini, ima izbočinu, pa zato mora riba sa strane malo da bude. Ma dobro je, ispržio sam je dovoljno dobro da se tata pojede. Ok ljudi, evo, završeno je prženje, kao što možete da primetite, više se ne čuje toliko. Ulje se smirilo, tako da možemo tati da odnesemo, on trenutno leži, to je sedi na polju, odnećemo mu da pojede, evo ovako, sve zajedno sa uljem i sa svim, da vidimo kako će on to uspjeti da pojede. Evo ga. Jo, što je to dobro. Evo, kako ti se čini? A? Kako ti se čini? Vrelo je tata. Pa jesi to dono sada nam pokazuješ? A šta ovo pliva tu? Ne, uzmi, jedi. Kreni. Pa nisi mi dono ni viljuško, ni nož, ni leba, ni ništa. To se ne jede sa leba. Nismo oprali ruke. Nema veze korona. Koliko je masno. Ajde, možda je neko drugi zainteresan kad vas dvojica nećete. Vučko! Šta ima unutra? Pa šta gledaš sad to? Ajde da pojede neko to. A šta je ovo? Pileć je bel unutra. Jao, vidiš repa. Tu je jetra. Jedan kućni ljubimac će da pojede drugog kućnog ljubimca.
Vruće je. Vrela je još malo. Da vam pojede ovo što se već uladilo. U, kako fino krcka. Sad ćemo ovoj kameru. A vruća, vruća riba. Evo. Če osjetiti ljudi miris preko kamere? Biće, vjerovatno. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, vi ga lajkujte, sabujte se, napišite koji karantin challenge da radimo. Napišite koji kućnjeg ljubimca opet da ispržimo. A bukvalno mi smo ih tu držali neko vreme i onda kao da je kućni ljubimac. Subscribeujte se do sljedećeg videa. Veliki pozdrav i pišite obavezno ideje za još nekih karantin challenge-a. Pošto je ovo tako bilo na neki način. Da. To je to, pozdrav. Na ulicama svuda su žandari. Dosadno je, ali mogu vani. U karantinu sporo prolaze mi dani. Ček, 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 stani.